Oproštajna zabava Madame Gazele. Pepa i drugari su u školi. Deco, od sljedeće nedelje ne idete u školu. Zašto, Madame Gazela? Zato što ja odlazim. Doviđenja, deco. Doviđenja, Madame Gazelo. Pepa i George su stigli kući. Mama, nema više školice. Nema školice? Madame Gazela odlazi. Pa stvarno predaje već dugo vremena. Madame Gazela je bila učiteljica svim mamama i tatama kad su bili mali. Od nje sam naučio sve što znam. Ko ume da izbroji do 3? 1, 2, 3. Kad bolje razmislim, Madame Gazela mora da je baš stara. Verovatno je zato i odlučila da napusti školu. Znam šta ćemo. Da joj priredimo oproštajnu zabavu. Zvuči zabavno. Dan je oproštajne zabave za Madame Gazelu. Svi su došli da pomognu. Pedro, čuvaj stražu i javi nam ako Madame Gazela naiđe. Važi? Zašto? Nećemo da nas gospođa Gazela zatekne kako joj spremamo zabavu. Pokvarila bi iznenađenje. Važi. Valjda nismo nikog zaboravili. A staro društvo gospođe Gazele? Zar nije bilo u nekom pop bendu? Tako je! Svirala je gitaru u Gazelama rokerkama. Halo, Gazele rokerke ovde? Halo, gospođa Gazela napušta školu. Gigi se penzioniše, pa šteta. Mi joj pravimo zabavu. Zabavu? Sjajno. Doći ćemo i mi. Odlično, svi dolaze. Da spremimo sad hranu. Ovo je školska kuhinja. Svi pomažu u pripremi. Emily Slonica i Wendy Vučica rade na kolačima. Ja ću da prelijem. A ja ću da pospem. Pepa i George prave puding. Vidi kako se to lasa. Talas, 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 talas. Pedro Poni i dalje stražari. Evo i Madame Gazele. Stiže Madame Gazela. Mi smo spremni. Zadrži je, Pedro. Važi. Zdravo, Pedro. Malo si poranio za školu. Jesam. Ne smete da uđete. Zašto? Baš je lepo vreme danas, zar ne? Jeste, Pedro. Smem li sada uđem? Ne. To je protiv zakona. O čemu ti pričaš, Pedro? Spremni smo. Sad možete da uđete. Iznenađenje! Jer ona je naša učiteljica. Ona je naša učiteljica. Ona je naša učiteljica. I mi je volimo baš. Ura! Imamo poklon za vas. Ovaj retki stari sat. On je od čiste plastike. Hvala. Ali zašto pravite zabavu za mene? Hoćemo da vam se zahvalimo zato što ste bili najbolja učiteljica na svetu. Pa, tim povodom napravili smo vam oproštajnu zabavu. Zato što odlazite zauvek. Ne odlazim ja zauvek. Ali rekli ste da nema više školice. Jo, Pepa. Rekla sam, nema škole sljedeće nedelje. Idem na odmor. Ja ću biti vaša učiteljica još mnogo godina. Ko bi drugi vama bio učiteljica? Niko! Baš sam srećna što Madame Gazela ne odlazi. Da, i to je odličan povod za zabavu. Sada nam samo treba muzika. O, Gazele rokerke! Zdravo, Gigi. Imaš li još onu staru gitaru? Naravno, idemo svi! Ja, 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 ja.